Na graničnim prelazima Horgoš i Batrovci i danas kilometarske kolone vozila i višečasovno čekanje na ulazak u Srbiju. Razlog je što naši građani pokušavaju da pređu granicu pre uvođenja novih mera koje stupaju na snagu u ponedeljak. A na prelazu Horgoš je i naš novinar Kristijan Takač. Kristijane, kakva je trenutno situacija, koliko se čeka na ulazak u našu zemlju? Na ulazak u Srbiju se čeka pola sata. I to bi ovako zvučalo zaista lepo, ali naravno to je samo ono vreme koliko je potrebno se pređe srpski deo granice. Na ulaz u Mađarsku se čeka više časova. Trenutno aktuelni podatak koji je objavila mađarska policija jeste da se čeka 5 časova. Dakle, prostom matematikom, na prelaz obe granice je potrebno izdvojiti 5 do 6 sati u ovome trenutku. Tako je to inače bilo i tokom jučerašnjeg dana, a i tokom današnjeg dana i najvjerojatnije će tako biti i sutra. Da bi rasteretili delimično ovaj najveći granični prelaz između Srbije i Mađarske, granične policije jedne i druge zemlje su odlučile da danas tokom dana bude otvoren i granični prelaz Bački Vinograd i Ašutkolom. Taj granični prelaz, da podsjetimo, inače radi dvokratno, znači ujutro od 7 do 10 časova i posle podne od 16 časova do 19, ali danas je radio od 7 ujutro do 19 časova, odnosno radi još uvek do 19 časova. Što se tiče graničnog prelaza Kelebija, tamo se takođe stvorila velika gužva, trenutno se tamo na ulazu u našu zemlju čeka 3 sata. Razlog ovim čekanjima su naravno pre svega praznici, ali i najava nove epidemiološke mere koja stupa na snagu u ponedeljak, a na osnovu koje će svi oni koji uđu u našu zemlju morati da imaju negativni PCR test ne stariji od 48 sati. A što se tiče naših državljana, oni mogu da uđu u Srbiju i bez tog testa, ali onda moraju da idu u karantin, u samoizolaciju na 10 dana. Mogu tu samoizolaciju i da prekinu ako negde u međuvremenu naprave taj PCR test i ako on bude negativan. Dakle, da ponovim još jedan put, gužve se ovde očekuju najverovatnije i tokom sutrašnjeg dana, jer je prvobitno ta epidemiološka mera trebala da se primenjuje već od sutra, ali će se ona ipak primenjivati od ponedeljka. I samo kratko za kraj, što se tiče druge strane, dakle, na izlazu iz Srbije se trenutno ne čeka, zadržavanja su svega par minuta. Nadamo se da će se situacija na graničnim prelazima uskoro stabilizovati. Hvala ti, Kristijane, na svim ovim informacijama.